Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ova je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Srbin Info Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet u goste došao ekonomista Dragan Radović. Pomoz Bog, Dragane. Bog vam pomogao. Hvala na pozivu. Dragane, evo, vi ste opet ovde. Uvek kad dođete pričamo o EPS-u, jel... Evo, čak su i Slovenci priznali da ste najveći ekspert kad je u pitanju elektroprivreda na teritoriji celog Balkana i bivše Jugoslavije. Možda ćemo i to malo u emisiji da spomenemo. Ali ajde, meni nešto što je jako aktuelno, a to je kada će ovi da prodaju EPS? Da li imate neku informaciju, jer oni pokušavaju na sve načine da ga prodaju. Nekako im za sada ne uspeva, kada i da li ću, u stvari, uopšte da prodaju EPS-a? Pa scenariju prodaju EPS-a, jedna ekipa, jedan tim stručnjaka baš iz elektroenergetskog sektora, i ja sam bio u toj ekipi, iako nisam, ja sam ekonomista, je još pre 10 godina predvideo kako će da ide prodaja, kako će da ide obezvređivanje i kako će da se obezvredi na milijardu, milijardu i po evra i kako će bukvalno da se rasproda. Bukvalno tada ste rekli... Da, ima punih 10 godina. Mene su uključili negde 2013. Znači, tačno pre 10 godina. Oni su postali i pre tog vremena. I negde godinu, dve kasnije, kada sam ušao u ovu materiju dubinski, ja sam shvatio kada će EPS da se rasproda. Odnosno da se proda. Povezao sam EPS, znači tu mora najmanje 15 milijardi, a kakva je sada situacija, možda i 20 milijardi provizije da se sakrije. Pazite. Znači EPS danas vredi, pričat ću mi o tome, 15 milijardi po proceni od pre 10 godina. Sada, kako je ovo ludilo, ja mogu da dokažem da vredi 30 milijardi, možda vredi 35, možda 55. Evo, to ćemo sve da obradimo u toku emisije. Znači, nemerljiva je vrednost EPS-a. I neko je procenio, evo, nedavno je rečeno, akcionarsko društvo sa kapitalom od 3,1 milijarde. Pa to smo mi izgovorili pre 10 godina. A ja lično sam zaključio, kada se podigne velika tenzija na Kosovu, znači, da bi se EPS rasprodao, da bi to prošlo ispod radara, da niko ne primeti, ne oseti, da niko ne pita zašto prodado smo EPS, pa mora da se zarati na Kosovu, mora narod da gine na Kosovu, moraju mladi da ginu, onda neće niko pitati za EPS. A zašto rat? Pa ako klinci ginu, nikog ne zanima šta se to dešava sa EPS-om. Međutim, zašto bi Albanci ginuli? Pa vrlo jednostavno, pa morat će i tamo neko da uzme dobar deo provizije od tog EPS-a. Znači, nije poenta da kod nas neko proda EPS i da zaradi novac. Znači, i taj tamo ko treba svoju omladinu da šalje, znači to ako su Albanci sa Kosova, znači neko od njih će morati dobru proviziju da uzme. Pa tu je pre godinu dve i Rama se mešao, pa verovatno i on želi proviziju, pa znači uključit će se i Albanija u taj rat. I zemlje u okruženju, pitanje ko će sve da se uključi, jer svi žele proviziju. Pa zar nije pre godinu dve mama Merkel dolazila ovde? Ja sam uveren da je ona dolazila baš zbog EPS-a. Jer dugo godine je postao scenariju da pametni Nemci uzmu EPS, jer mi smo ovde glupi. I taj scenarij smo mi pre 10 godina obrazložili. Preći u akcionarsko društvo, kapital će biti obezvređen sa 15 tadašnje procene na 3 milijarde. Manjinskim akcionarima će se dati akcije za milijardu, milijardu i po i za toliko će se otkupiti. Znači, pametni Nemci će možda milijardu i po do dve platiti, takav je bio scenariju. E sada, umesto pametnih Nemaca, otprilike dolaze neki Amerikanci, ali izgleda su naši domaći Amerikanci u igri da kupe. I sad se više ne zna, ili možda baš Amerika želi da dobije EPS-a. Ko ne želi da dobije nešto za milijardu i po dve ili tri, kakva je procena, a on sad u jednoj godini minimum 2 milijarde evra može da ostvari prihod. Strašno. Pa to je na nivou velike nacionalne izdeje, ne znam, ja ne znam, veću nacionalnu izdeju.
Pa taj, ako pričamo ekonomskim rečnikom, ta pljačka traje godina, pa zar ja ne dokazujem da, ne dokazujem, po zvanično objavljenim podacima, evo i sad imam tabelu, dodao sam i podatke iz 2002. Znači imam tabelu 13 godina sa podacima o proizvodnji električne energije, o fakturisanoj količini, o gubicima. Doslovni gubici su 3 do 5% uređenim sistemima, znači kod nas mogu da budu 3, a ovi računa su kod nas 5. I kod nas nestaje još 15, 16, 20, 23% u određenoj godini. Znači, za prethodnih 10 godina bez poslednje, 22. jer ona još uvijek nije kompletna. U tehničkim izveštajima, po tim podacima, sračunao sam da je nestalo 65 milijardi kilovat sati. Koliko je to novac? Električne energije, a u istom periodu Đerdap 1 je proizveo 52 milijarde kilovat sati. Znači, Đerdap 1, koji sada u izgradnji, najmanje bi koštao 3 milijarde evra. A ko zna, možda i 5, možda i 6, sada ćemo doći do toga. Znači, jedan Đerdap je neko privatizovao, proizvodi struju koja nestaje. Kako može tolika struja da nestane? Pa ovo malo pre što ste pomenuli da su Slovenci objavili, pazite, objavljen tekst u Ljubljani, to je Evropska unija, o mafiji na Balkanu. I tu novinar povezuje mnoga imena i vidi da se mnogo toga dešava, da je tu ogroman novac u igri, ali mu je falila karika, on uopšte nije znao da je kod nas toliki gubitak struje, toliki nestanak struje, sa tim podatkom koji smo igrom slučaja ovde u vašoj emisiji, ja sam izneo po hiljaditi put, on je zaokružio celinu i shvatio da je tu stravičan kriminal na Balkanu sa električnom energijom. Da se vratimo sad, recimo, šta je još... U stvari, ne znam od kog perioda da krenem. Ajde opet pre 10 godina. Kada smo videli kolika je to krađa struje, dostavili smo, taj tim je dostavio čak i predsedniku tada vlade, Aleksandru Vučiću, materijal i on je izgovorio javno da nema povećanja cene struje dok se ne utvrdi ko krade 18,5% struje. Ja taj podatak imam u tabeli, evo sada ću ga pokazati, samo trenutak, evo je tabela. Znači, to je bilo iz 2014. Evo ga, procenat 18,5%. Evo ga, vidi se, ja tu držim prst. Znači, predsednik je rekao nema povećanja cene dok ne utvrdimo ko krade 18,5%. Dan kasnije ministar Vujović tadašnje tu rečenicu ponovio. Od tada do danas prstom nisu mrdnuli da se otkrije ko to krade. Pošto sam rekao da 65 milijardi kilo sati je nestalo, po prosečnoj ceni u Evropskoj uniji 0,20 eurocenti. Ali pazite, ta cena je bila pre godinu i po dana, pre ovog ludila. Znači, po tome 13 milijardi evra je nestalo struje iz elektroenergijskog sistema Srbije za 10 godina, znači 1,3 milijarde evra. Pa to je najunosniji biznis bio u Srbiji. Zašto vlast, zašto niko ne želi da se otkrije ta količina? Godinu dana kasnije, 2015. Zoran Živković, tada predsednik Narodne stranke, iskoristio moje podatke i u Skupštini postavio pitanje predsedniku... Nije on Narodne stranke, nove. Pardon, nove stranke, pogrešio sam. Postoje pitanje, Aleksandru Vučiću, pre godinu danas ste izjavili dok ne utvrdimo ko krade 18,5% struje, neće biti povećanja. Dva puta ste povećali, da li to znači da ste otkrili lopove? Pa recite ko su lopovi. Nije bilo odgovora. Dve godine kasnije, 2017. general Delić, pokojni, je takođe iskoristio ove podatke. 12 minuta u Skupštini, na skupštinskom zasedanju, sve ove podatke do tada izneo. Da je krađa stravična, nije bilo pod pitanje. Ispred njega je sedela Ana Brnabić, tada je bila ministar za državnu upravu. Znači, reč nije izgovorila, niko iz SNS-a nije tada postavio pitanje, a recimo danas je Ana Brnabić predsednik vlade. Pa čekaj, kako vas ne zanima stravičan kriminal? Da je ovo jedini kriminal? Ja samo dokazujem da je u nestanku struja astronomski kriminal. Nemam vremena da se bavim tenderima. Gde tamo od one spremačice koja kad nabavlja toalet papir ugradi se 20, 30, 50%, pa redom do, ne znam, šefa restorana kad nabavlja piće, pa do oni koji nabavljaju rezervne delove ili šta, kancelarijski materijal, ili kada se izvode neki rado, ili na kraju kraju u očitavanju struje, pa tu se ne zna ko se više ugradio. Pa to su kriminalne radnje koje odnose stotine miliona evra, to je sve plus preko ove krađe. Sada, 2014. je bio konkurs za direktora
EPS-a i tada su dva kandidata odskočili, odnosno, jedini koji je odskočio bio je Nebojša Berak, magistar. On je garantovao da će EPS, znači, tada je garantovao ako bude izabran za generalnog direktora, da će EPS ostvarivati 300 miliona evra godišnji profit. To nije bilo dovoljno, izabrani kandidat broj 2 Aleksandar Obradović, koji je imao neke tamo diplome, ko zna gde stečene. Već dve godine kasnije taj Aleksandar Obradović je smenjen i afera, tada nezvanično glasilo onaj nedeljnik SNS, čak sam i ja za aferu dve godine, kada je počinjala, dok se još nije, kako da kažem, dok nije prešla na stranu SNS, i ja sam imao šest tekstova objavljenih o sivoj ekonomiji u stravičnom kriminalu, u pekarskoj industriji, u kladioničarskoj industriji, transportu, autobuskom i kamionskom prevozu, imao sam još turizmu i ugostiteljstvu, pekarska industrija, znači, tu je tada i Đukanović, Vladimir Đukanović je tada pisao, znači, oni su dve godine kasnije napisali državnik, na naslovnoj strani, državni kriminalac broj 1, državni lopov broj 1, Aleksandar Obradović, znači, dve godine ranije njega postavljate za vede direktora, znate da ne odgovara, i dve godine kasnije vi kažete, i umjesto tada da pozovu Nebojšu Beraka, koji je danas aktivan, koji ima svoj posao, radi, danas da spašava, pardon, dve godine kasnije, oni postavljaju Grčića. E sada, za Grčića kažu, znamo svi da je bio pečenjarac, diplome kako je stekao, svi kažu da je to vrlo sumnjivo, svi njega optužuju da je napravio onu katastrofu pre godinu i po dana, u novembru, pred kraj, to je bilo 2021. Sa ugljenom. Tačno. E sada, ja sam uzeo zvanične podatke. Taj Grčić za tri godine poslovanja, pre poslednje godine, je napravio najbolji rezultat svih vremena u EPS-u. On je za tri godine, dok je bio VD generalnom, ostvario, EPS je ostvario pod njegovom komandom dobito 176 miliona evra. I sada neko kaže, on je uništio. Čekajte ljudi, ko više tu obmanjuje? Ko laže? Ja pričam o zvaničnim podacima. Ispadne pečenje. Više puta sam izneo. Znači, ljudi, jel vi lažete, mažete, petljate? Ja sada moram da pomenem Natašu Prišić. Meni je vrlo žao što Nataša Prišić ima stravične probleme, ne znam, hapsili su, ima na nogicu sve. Za Natašu Prišić, koja je sama kaže za korporativnu bezbednost zadužena, za nju je broj jedan u EPS-u problem, koliko sam shvatio, radi preko 20 godina, Grčić. Pa čekajte, kako Grčić? Pa krađa struje, Grčić je bio 3 godine. Krađa struje, ja imam tabelu ovde od 2012. do danas. Međutim, pre par meseci, sada sam zaboravio za ovu emisiju da ponesem, slučajno sam hteo da pola, ajde 2006. i 2008. godinu, kada su takozvani žuti bili na vlasti. Jer ja sam mislio da su žuti umereniji, da su se trudili i ako nešto ukradu, da nešto, da to pokriju. Međutim, shvatio sam da je i tada bila stravična krađa struje. Pa to je kriminal koji ko zna koliko traje. I napravit ću, evo za sledeću neku emisiju, napravit ću tabelu prethodnih 10 godina, da ne bude da ja samo splet okolnosti od 2012. To se poklopilo sa SNS-om da su tada došli na vlast. Samo taj period iznosim. Ali i žuti su isto stravično krali. I možda se to sad poklapa, što ove podatke, osim mene, apsolutno niko ne iznosi. Jedino što je hteo Dnevni list danas je objavio jednom ili dva puta, čak jednom celu stranu, drugi ne. Kome sam sve dostao, kome se nije kontaktirao, ja nemam potrebe imena, ali sa N1 televizije, najjača novinarska pera su me kontaktirali da dođem u emisiju da iznesem sve te podatke, ali sa dokazima. Kad sam rekao da, nema ih više. Ne samo N1, slušaj, pošto to kažu Šolakova televizija, pa oni su, ne znam, oni rade protiv ove vlasti. Nije tačno. Ne žele ovo da objave. Za koga rade, to me ne zanima. Moram da pomenem Ćulibrka, on je ekonomista. On mi naručuje tekst o krađi struje, nikad ga nije objavio. Zatim drugi, čak i ova neka opozicija, mislim... Izvinite, kad kažete naručuje, ali platio? Ne. Ne, ja ne radim. Ja radim analize iz ubeđenja. Ne, mislim naručio, ja sam... Ne, naručio, plati vam, a ne objavi zbog toga. Ne. Ja radim ovo iz ubeđenja, ono što
analizom utvrdim i sve moje analize su na bazi zvanično objavljenih podataka. Znači, svaki primjer koji iznesem ima svoje ime i prezime. Znači, ovo sam malo pre pomenuo za tog pečenjarca Grčića. Znači, najbolji rezultat svih vremena. I sada, kad smo krenuli tim redom, ajde sada vidimo tu kataklizmičnu godinu kada je 2021. to blato loženo. Izvinite, ja sam snimio i dokaz je bilo da je tada prašina po Beogradu padala kao luda. Dobro. Ne kažem da je, ne znam odakle, može iz Smedereva, može iz Bora, ali nešto je padalo po Beogradu. Vrlo zanimljivo. Šta se tada desilo? Negde krajem novembra se odjednom saznalo da se neko blato loži umesto uglja. I već u decembru se to isto desilo, bila je kataklizma, neki uvoz struje, ne znamo više koliko, predsednik se oglašavao dva puta, tri puta dnevno. I šta sam ja mogao da uradim? Uradio sam analizu završnog računa za tu godinu, 2021. u poređenju sa 2020. Čisto za gledajuce koji vas prvi put gledaju, da ih obavisimo, nismo to na početku emisije, vi ste profesionalac u tome, vi ste revizor srednjih preduzeća, bavite se knjigovodstveno. Čisto da znaju da ste kao profesionalac to uradili, a ne kao amater. Izvinite što sam vas prekinuo, možda vas neki prvi put slušaju, pa da čisto znaju da govorite kao da neko ko se bavi celog života takvim stvarima. Naravno, 30 godina se... Preko 30 godina se bavim knjigovodstvom, sad sam već, da kažem, već skoro završio. Preko, znači, 1000 završnih računa imam predatih. Analizom se bavim još iz studentskih dana, jer me to zanimalo. Da, ali čisto, izvinite što sam vas prekinuo, nastavite dalje i šta ste došli. Šta ću sada predstaviti? Znači, hteo sam da vidim ta kataklizmična 2021. godina, šta se desilo u njoj u odnosu na prethodnu 2020. kada je ostvarena dobit u poslovanju. Pazite, taj pečenjarac je u toj godini 130 miliona evra ostvario. Znači, i ja moram da uputim izvinjenje tom gospodinu što kažem pečenjarac. Ispalo je da je dobar domaćin. Evo, sada ćemo, da ne bih, kako da kažem, pročitat ću analizu, to je svega 3-4 minuta. Idemo redom. Znači, u 2021. godini, ta katastrofalna, ostvaren je gubitak 134 miliona evra. A samo godinu dana pre toga je 137,7 miliona evra u plusu bila. Znači, kad pogledamo, ta 21. je bila lošija za 260 miliona je bila lošija sa poslovanjem. Jer prethodno imaš plus, a sada imaš minus. E sada, idemo redom. Poslovni prihodi 2021. te loše u odnosu na prethodnu, pazite, 564 miliona evra su veći. To je toliko frapantan podatak. Kako je moguće da budu veći kad je sama prodaja struje bila neznatno 5-6% prikazana veća? Kako dalje, broj radnika je manji, 1000 i nešto radnika. Znači, prosto je frapantno gde je to EPS uspeo te 2021. da napravi 564 miliona više. I zamislite sa tolikim prihodom, pazite, sa manjim brojem radnika, sada ćemo doći, sa manjim troškovima, vi ostvarujete enormno veći prihod i opet pravite gubitak. Idemo dalje. Šta je ovde kod prihoda najbitnije? Pazite, 564 miliona više, a kažu, ovamo nije bilo dovoljno struje, nego smo uvozili. I onda dnevni list danas, to je bilo u decembru, kada je to blato bilo loženo, kaže, samo trenutak, da je, evo ga, dnevni list danas, kaže, krajem 2021. u novembru se koristilo blato umesto uglja. U decembru zapaljen je bager, kopač, uvozila se struja sa svih strana, a dnevni list danas kaže, na interventni uvoz struje zbog kolapsa sistema, zbog ispadanja Nikola Tesla, Tenta, za par dana je potrošeno 60 miliona evra, znači to je decembar 2021. Znači to su svi živi objavili, i dnevni list i zvaničnici. E sada, ja sam lepo uzeo tehnički bilten EPS-a. Šta znači tehnički bilten? Pa u tom tehničkom biltenu za tu godinu imamo sve o proizvodnji uglja,
o proizvodnji električne energije, o kupovini električne energije, o fakturisanoj i u 2021. godini u tehničkim podacima taj uvoz ne postoji. Znači, kad kažete 60 miliona evra, meni jasno zašto neko nije rekao, uvezli smo 3 milijarde kilosati, 4, 5, 6, 13. U tom EPS-om, evo ga, Bilten 2021. stoji stavka 1,4 milijardi kilosati, ali to je kupovina, a to je kupovina iz obnovljivih izvora. Znači, vrlo diskutabilno da li je taj uvoz uopšte postojao. Dalje, znači, to je tehnički. U završnom računu po zakonu o računovodstvu, koje važi za sve, postoji stavka nabavna vrednost prodate robe. Znači, struja, da pojasnim gledocima, struja koja se proizvodi kod nas, to je proizvodnja, to je proizvod i prodaje se proizvod. I kad se proda, to je prihod od proizvodnje. A uvezena struja je roba. Znači, imamo u završnom računu stavku nabavna vrednost prodate robe koja je prikazana, pazite ovo, samo 10 miliona evra. I to je opet sva roba. To je znači i roba koja je od MHE, mini hidroelektrana, iz obnovljivih izvora. Znači, tu stoji stavka, pazite, 10 miliona evra je dato na kupovinu robe. A sa druge strane imamo prihod od prodate robe. Prihod od robe ispada da je ta roba prodata, pazite, u zvaničan podatak 40 miliona evra. Ako je prodata, pa ima čak i stavka izvoza. Znači, ta roba koja je kupljena, prodata je puta 4. To je fantastično za EPS. Znači, tu je marža, 400-300% marža je dodata. Pazite, opet se vraćam, pa gde je ova struja koja je... A je moguće da je neko to falsifikova izveštaj, da je namazao, pa onda vi tako govorite, da u stvarnosti nije tako. Ja ne mogu sad da kažem, ima, ajde sad ćemo još jedan zanimljiv, još par iz ove analize, pa ćemo da se vratimo na to. Dobro, pitam vas. E sada, znači, pazite, znači, nema u tehničkom izveštaju te uvezene struje, nema u finansijskom izveštaju. Onda kome mi da verujemo da je uvoz postojao? Šta, lepim rečima tamo nekih šustera i koji nemaju veze ni sa proizvodnjom struje, a ni ekonomista koji ne... Podaci lepo govore, to ne postoji. I pazite, idemo dalje. Znači, kraj novembra se otkriva da se loži blato. Ja sam uzeo opet, evo ga, tehnički izveštaj za tu 2021. godinu i uporedio sam kopanje, to kaže, proizvodnja otkrivke, to je tamo kopanje uglja. Pazite, znači, skoro identična ta otkrivka je urađena i 20. i 21. Proizvodnja uglja je skoro identična. I sad opet, ako je identična, to je negde oko 30, ne znam, 8, 9, proizvodnja uglja 36 miliona tona. Znači, ako se prikaže identična proizvodnja uglja, čekajte, pa da li je neko mogo na vreme da primeti da to nije uglje nego blato? Pa naravno da je mogo, pa nisu oni ludi da kopaju blato. Znači, vrlo je diskutabilno da li se tu stvarno kopalo blato. Kažu jeste, nemam potrebe da kažem jeste ili nije, ali imam pravo da sumnjam po zvanično objavljenom podatku. Znači, da su oni rekli iskopali smo pola, 20 miliona tona uglja, a treba 36, pa onda da verujem da je tu neki problem bio. I glavna stavka, pazite, ako se gleda troškovi proizvodnje struje, pazite, prethodna 2020. kada je taj Grčić ostvario ekstra rezultat, preko 100 miliona evra dobit, prosečni troškovi u direktnoj proizvodnji, to je ugalj je najveća komponenta, sad ne znam da li ima možda nekog mazuta ili nečega, je prosečno oko 44 miliona evra, pazite. Zašto je to bitno? I recimo te 20. godine, ukupni troškovi proizvodnje su bili malo više od 500 miliona. E sada, u 21. Kolaps je samo mesec dana. I u tih mesec dana, po ovim podacima, ispada da su odjedno troškovi za ugalj bili 1,1 milijarda evra. Ljudi, pa to je 20 i nešto puta veće. Kako je moguće? Znači, ako 10,5-11 meseci to funkcioniš i sad kolaps je u tom poslednjem mesecu, šta, vi ste odjednom nabavili uglja za 25 puta više nego što je mesečna potreba. Zašto to govorim? Zato što, još jednom da ponovim, u 2020. godini troškovi, u direktni troškovi u proizvodnji su bili, samo sekunda, 500, bili su
500, samo, trenutak, 530, znači još jedno, 531 milion, a sa tim decembrom 1 milijarda 600 miliona. Pa kako je moguće za milijardu i 100 miliona više samo u jednom mjestu? Znači, teoretski je nemoguće. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da su ovi troškovi cele godine pumpani. To znači da je svakog mjeseca umjesto 45 miliona evra troškovi uglja, neko dodavao još puta dva, još 100 miliona. Jer, kažem, nemoguće. E, zbog tih milijardu i 100 miliona, ja, kad bih imao sve podatke na stolu, brzo bi otkrili šta je tu, ko je tu šta ubacivo. Znači, teoretski je nemoguće da u jednom mjestu, da ugalj, pa to je kao da smo potrošili 24 puta više nego u jednom mjestu, ne znam, ako u jednom mjestu je 2,5 miliona tona uglja, to znači da smo samo u tom jednom mjestu 50-60, znači više od jedne godišnje proizvodnje potrošili. Hoćete da kažete da je neko moguće fingirao havariju da bi prekrio pljačku? Osnovano sumnjam, kada bih imao papire sve, sa 99% sigurnošću bih, sigurno sam bih to dokazao. Jer, kažem, nemoguće. Ako ti u jednom mjesecu havarije, pa taj jedan mjesec 45 miliona evra, a ne može taj jedan mjesec, kažem, da bude 20, nije 45, nego, ne znam, još milijarda 100 miliona. Znači, teoretski je to nemoguće. Dalje, sad nisam ponovio podatak o zaduženosti. U toj godini je značajno zaduženost porasla. Pa ako se opet troškuje uglja u jednom mjesecu 45 miliona, kako je zaduženost porasla 300-400 miliona evra? Znači, teoretski je nemoguće, to znači da je neko kontinuirano uzimao kredite, zaduživo se i na kraju je to prošlo u ovoj, kako da kažem, u ovoj frci oko ovoga, da ćemo imati struje, koliko ćemo platiti. Šta je još zanimljivo, malo pre sam pomenuo, u toj godini, pazite, smanjen broj oko 1000 i po radnika je bilo manje. Znači, ušteda je napravljena zaradama. Pazite, broj radnika manje. Zatim, vrlo nelogičan podatak sa zaradama. U 21. zarade su bile 530 miliona, a u 20. A u 21. su 113 miliona manje. Znači, toliko je ušteda napravljena. Za tih 1000 i po radnika nemoguće tolika ušteda. Znači, ispada su radnici imali 20% manju zaradu, što opet, ja sam sa nekim radnicima pričao, nemoguće. Pa da su imali 20% manju zaradu, to bi bio haos, oni bi blokirali sve živo. Znači, kako je zarada? Mislim, možemo da sumnjamo da nešto tu sa doprinosima nije u redu. Da možda neko ne uplaćuje doprinose ili nešto. To, kad bi imali sve papire, odmah bih vidjeli. Obzirom da se zna da u ovoj državi masa firmi gdje su legalno zaposleni radnici ne uplaćuje doprinose. Kako je to moguće kad Poreska uprava Srbije čim istekne mjesec odmah šalje? A meni su slali za jednog radnika. Ako neko, a ne, 7 dinara sam promašio. Ako neko ne uplati 20, ne znam, minimalna zarada je 23.000 doprinose. Ako neko ne uplati, a istekne, znači, za recimo april se plaća do 31. maja. Ko nije uplatio, 1. juna stiže opomena. Znači, za jednog radnika, 100 puta sam iznio kod vas u emisiji da niko nije reagovao kada je Lola Livnica Železnik, vlasnik punih 10 godina dinara nije isplatio radnici, pardon, plati isplaćivo, doprinose nije. Tri vlasti su se menjale, pa gde je Poreska uprava? Imaju taj sistem objedinjene naplate, svi to vidi i svi ćute. Znači, ako tamo neka nebitna firma, to nije državna firma, to je privatna, to drži neki takozvani Ludi Milojko. Šta je on? Pa on je najobičniji kriminalac, jer on je na zvaničnoj listi poreskih dužnika sa preko 10 miliona evra. Tri vlasti su se promenili i svi ga puštaju da radi. Čekajte, ljudi, šta je on? Da li je on bog? Pa sve tako da radi? Ne, nego on očigledno nekom plaća reket. Znači, neko ga štiti, dalje platio trećinu, polovinu. To će vrlo lako da se odredi. Ako on to radi, pa čekajte, ko nama garantuje da EPS ima uplaćen doprinose za sve radnike? Dajte da provjerite, ne EPS, nego i druge firme. Po jednoj i drugoj računici, pre, ne znam, nepune dve godine, shvatio sam da po zvaničnim podacima kolika je prosječna zarada, koliko novca mora da se slije u PIO fond, vidio sam da fali 700 miliona evra po tim podacima i po podacima Poreske uprave, fali 700 miliona evra. Pa to je 280.000, pazite ovo, 280.000 legalno zaposlenih prijavljenih radnika svakog mesa nema uplaćen doprinos. To je podatak iz analize od pre dve godine. Znači, nema uplaćenje. Pa čekajte, to u privatno, evo, vama šalju za dinar.
ne znam, 7 dinara bio za 20.000, a ovde greškom sam uplatio manje. A kome je ovo dozvoljeno? Pa upravo u javnom sektoru. Znači, pitanje je da li država uopšte uplaćuje doprinos u PIO fond za deo, ne znam, deo policije, deo vojske, deo sudstva, u javnim preduzećima, a jednostavno PIO fond posle samo poveže staž i to je na štetu svih nas. Pa dajte, nama treba kratko vreme, za mesec, dva, tri, u 100 branši sve ovo bi otkrili. Gde je kriminal? Dajte, dozvolite nam da proverimo, neko iz vrha države pokriva stravične kriminale. Da li je to ministar financija Siniša Mali, poreska uprava? Pa evo primjer, svi znaju da carina svake godine, pa evo stotine kamiona, ne mogu da kažem dnevno, ali godišnje hiljade, hiljade kamiona sa robom široke potrošnje ulazi u Srbiju. Pa evo samo 4 mesta, Buvljak Novobeogradski, Pančevački, Belmax centar, Piramida, pa tu je preko 1 milijarda evra. Carina prošvercuje tu robu, znači carina direktno učestvuje u taj 2 milijarde evra samo PDV-a, pazite. Carina pripada Ministarstvu financija, Siniša Mali je na vrhu, poreska uprava, služba koja pripada Ministarstvu financija, pa da li je moguće da poreska uprava ne zna ko hiljade kamiona, šlepera u određenom periodu prošverce? Pa kako, na kraju kraja, idite tamo, pogledajte odakle ta roba, bre. Znači, vrh države pokriva stravične kriminale. I ja sad treba da kažem, ne, ovo je tačno, ovaj podatak u struju, ovo uzu struje tačno. Pa ljudi, ako bar varate, bre, složite te podatke, ukrstite lepo, nađite, platite, bre, nekog, nek vam uradi te falsifikate, ako već varate, bre. Na šta to liči? Dalje, amortizacije, pazite, to što je prikazan samo taj gubitak od 100 i nešto miliona, znači, i to je obmana. Pazite, amortizacija prethodne godine je bila 400 miliona evra, ove sledeće oko 280. Znači, imam tačan podatak. Znači, u onoj, kada je Grčić najbolji rezultat napravio, amortizacija je 428 miliona, a već sledeću je za 130 miliona, znači, to je 33% manja amortizacija. Šta to znači? To znači da je EPS, recimo, ne znam, četvrtinu zgrada srušio i nema više amortizacije, što je nemoguće. Znači, mislim da je tu namerno amortizacija skinuta da ne bi gubitak bio prikazan mnogo više. I šta je još tu? Mislim, to je... I na kraju svega toga iz 2021. odnosno na 20. iz te kataklizmične godine, zamislite da je krađa struje ostala na onom nivou od 6 milijardi kilovat sati. Pa kako, ako je već kataklizma u EPS-u za narod, pa kako ti koji kradu struju uspeli su istu količinu? U stvari samo par postotka, te su 6, a prethodne 6,8 milijardi kilovat sati. Pa kako za njih ne postoji? Kako ta šteta, loš rad EPS-a ne utiče na njih? Mislim, potpuno je nejasno, ludilo. Znači, nestalo je 6 milijardi, a ovamo imamo uvoz koji smo platili stravično, ali se uopšte ne zna koliko, šta, nema ga nigde, što da ne sumnjam. A što je bilo 2022. ili? E, sada, 2022. je mnogo bitna jer je došao spasitelj gospodin Tomašević. I zašto je on spasitelj ako ispade da je Grčić radio dobro? Pa Grčić se stavlja na teret ovo što je poslednja godina ovaj stravičan, odnosno ovaj gubitak od 130 miliona, pa se zato se Grčić, a u stvari ja pokazujem da ovi podaci, sumnjam u ispravnost ovih podataka, jer kaže, ne može u jednom mjestu, ako 44-5 miliona je trošak uglja, odjednom u jednom mjestu je milijarda i 100, to je nemoguće teoretski. Izvijem se, no to je... Da. Znači, ili je on krao, ili je neko rešio da krade, a onda da on bude žrtveno jare. Sada ćemo pre dolaska, odnosno pre smene Miće Pečenjarca, kraj 2021. Zorana Mihajlović, znamo da su u sukobu bili ona i Grčić, Zorana Mihajlović u oktobru, 19. oktobra, kaže da će nam zima biti paklena, i da ćemo morati da, samo sekunda, to je bilo krajem 2022. sada. Pardon, to je već došao ovaj Tomašević. Kaže Zorana da će možda na uvoz da ode čak 3 milijarde evra. Pazite, to Zorana izgovara u oktobru. Sada imam
bilten za 2022. Znači, Zorana dva meseca pre nove godine kaže za uvoz ćemo dati 3 milijarde evra, a onda opet u tehničkom izveštaju tog uvoza nema. Ima nešto sitno, malo više nego prethodno, negde oko 2 milijarde kilo, 3 milijarde kilo sati, ali to je na nivou manje od 10% naše potrebe. I sad ako Zorana kaže treba će 3 milijarde, čekajte, ako 10% vredi 3 milijarde, pa to znači da je EPS-ova proizvodnja 33 milijarde evra. Pa kako je onda u završi računa, ne znam, jedva 3 milijarde. Znači ovde je šamara, ovde, meni čudi, Zorane, ako se sećam, diplomirani ekonomista, da takve izjave daju, to je takvo šamaranje podacima. Ajde sad malo da dođemo na ovog velikog spasitelja Tomaševića. Vidio sam da se objavljuju parcijalno neki podaci, ostvarni su prihodi 100 miliona, 300, uvoz, stavio EPS na noge. Uzeo sam tehnički izveštaj za prošlu 2022. jer podaci za ovu nisu objavljeni. I sad mi svi znamo da je bio problem u uglju, ali tako? Znači 2021. 2022. Zamislite da je proizvodnja 2022. u termoelektranama skoro identična proizvodnji 2021. Znači, skoro na nivou onih godišnjih proseka, da kažem, par postotka manje od nekog proseka. Pa čekajte, manje ili već? Manje, par postotka, znači ta godišnja, prošla, 2022. U odnosu na 2021. Evo, tačno ću reći. Znači, pod pečenjarom više se je proizvodilo ipak. Naravno, jer pečenjar, samo 2021. je malo omano, samo malo u odnosu na pre... Pa zato, ja osnovano kažem, on je najbolji direktor svih vremena. Zato se zbunjim to. Naravno, pa evo, znači, zvanični podaci u EPS-ovom biltenu, 2021. termoelektrane, znači ta, što je bila sporna godina proizvodnja, 21,5 milijardi kilovat sati. A Tomašević, pazite, sad, ovaj spasitelj, 21,4, znači manje za 0,6%. A svi znamo, znači, zvanično je problem sa ugljem. Pa ako je problem sa ugljem, je li tako? A svega 0,4, pa čekajte, onda zašto obmanjujete, nije bilo problema, pa vidite da isti nivo proizvodnje, tako? Međutim, a onda se pitam, ako isti nivo proizvodnje uglja, iste proizvodnje struje, odakle Zorani to da će biti stravičan manjak struje, da ćemo platiti 3 milijarde evra? Odakle njoj to? Pa evo, našao sam podatke. Zamislite, u Srbiji struja se proizvode negde oko 60 i nešto procenta iz termoelektrana, a ostatak iz hidroelektrana. Znači, ako ugalj funkcioniše normalno, pa gde može neko, kako da kažem, da napravi grešku, možda i sabotažu, pa na hidrosektoru. Znači, pazite, kad termoelektrana funkcioniše besprekorno, jako svi znamo da je katastrofa, hidrocentrale su omanule za 23%. Pazite, sećam se kad sam išao na more, vidio sam ono Bistrica tamo, ono jezero Bistričko, kako se zove, bilo je na nuli. Čuli smo svi da Zavinska jezera ili koja tamo već, da su na nuli. Odnosno, kako oni kažu, akumulacije su prazne. Međutim, te akumulacije, pa one proizvode 5-6-7% struje, one su potpuno nebitne. Ali ako uzmemo zvanične podatke, moram i to da... Evo, 2022. godina, zvanične podatke proizvodnje struje, evo su sve, hidroelektrana Đerdap 1, Đerdap 2, Vlasinska, Pirot, Bajina Bašta, ali sve do jedne su stravično omanule u proizvodnju. Znači, 23% manje. Pa kako, ljudi, šta se tu dešavalo? Da li je prošla godina bila sušna? Nije bila sušna. Šta je onda taj Tomašević radio? Znači, ispada da je taj Tomašević sve to što je radio enormno dobro, vidi se u hidro... Znači, i to što je funkcionisalo godinama besprekorno, pa ti si to, prijatelju, pokvario. Znači, skoro četvrtina proizvodnje hidrosektor je omanu. E, znači, zbog te proizvodnje mi potencijalno, da kažem, možemo da imamo problem. A ne zbog termoelektrana. Zašto svi ćute o tome? Zašto reč niko ne progovara, nego mi slušamo da
ovaj pravi stravične pluse u poslovanju. Dalje, ako, malo pre smo idu u onom decembru, ako je neko nagurao neki ugalj po ko zna kojoj ceni i sve to prikazao namerno u troškove, da bi nabiflao troškove, jel tako? Pa onda je ovaj proizvodio struju, a troškove uglja nema nigde. Ja jedva čekam završni račun, finansijski, da vidim kakvi su sad troškovi proizvodnje. Da uporedimo, znači još jedno, 2020. Normalnu godinu, 2021. gde je uglja nagorano za 1.100.000.000 i ovu, da vidimo da li uopšte ima troško uglja. Da vidimo šta je to ovaj VD, to fantastično uradio, stavio je EPS na noge. Pa čoveče, kako si stavio bre, kad si hidropotencijal smanjio bre za 23%? Imate predstavu na koji način je to urađeno? Šta se desilo, pošto nemamo sušu? Ja opet ne mogu da verujem da se ovo dešava. Ja ne mogu da verujem da je Đerdap 1, prošle godine nije bila suša. Ja ne mogu da verujem da je Đerdap 1 prošle godine imao proizvodnju, evo je, znači, pa evo ga, 4,3, a prethodni imao preko 5. Znači, ne mogu da verujem, zašto Đerdap, ajde, izvolite, objasnite zašto je Đerdap imao preko jedne petine lošiju proizvodnju. Ne znam, ja ne znam šta se tu dešava. Ima još jedan strašno simptomatičan podatak. Znači, otkad pratim ja proizvodnju struje, prodaje je uvek 26 do 27 milijardi kilosati građanima. A recimo proizvodnja, kad su ovi došli na vas, bile, ne znam, 31, 32, pa je skočena 37. Zamislite, proizvodnja sa 32 milijarde skoči na 37, a prodaja 26, opet 26. Pa čekajte, za koga ste vi podigli za proizvodnju, da kažem, struje za ceo jedan Đerdap više proizvedete, a isto fakturišete. I sada, na kraju, ovaj pečenjarac, tu 2021. Znači, kada je katastrofa, odjednom on, u toj katastrofi, kad imamo manjka struje, odjednom on diže prodaju građanima za skoro 10%. To je opet vrlo diskutabilno, a u 2022. je prikazano isto to. Znači, 2022. je prodato struje isto kao prethodne. Nemoguće. Kad svi znamo da su u to Zorana, kad je ovo izjavu dala u novembru, svi znamo da je država objavila ko uštedi trećinu imaće popuste. Drugo, novembar i decembar skoro da nije bilo zime. Oktobar, niko nije uključivao, ne znam, grejna tela. Novembar, na minimum, oni koji se greju na struju, jer u novembru i decembru, osim privrede, građanstvo mnogo troši. Znači, uopšte nije bilo potrošeno. Znači, osnovno sumnjam da je uopšte 29 milijardi kilovat sati fakturisano. Dalje, da se vratim na Tomaševića, uzao sam i podatak o velikim dužnicima. Znači, on za godinu dana, koliko je bio VD, broj tih velikih dužnika koji duguju uopšte nije smanjen. Pa čekaj, čoveče, šta si onda ti radio, bre? Nisi popravio naplatu. Reč nisi progovorio o krađi struje. Ja sad sumnjam da je ova fakturisan 29, sumnjam da je ispravna. Ako sumnjam u to, onda ne mogu da kažem smanjio si krađu. Sa tim podacima sumnjivim je malo smanjena krađa struje. Na 13%, što je... Što sumnjam. Znači, apsolutno ništa nisi uradio, pa sa čime se ti hvališ, bre? Odakle vam imate neku predstavu, zašto ga onda hvale mediji, napravili su famu kao nekom uspešnom menadžeru i sve ostalo. Šta po vama iza toga se krije? Da li je vezano to sa prodajem EPS-a ili... Sad dolazimo na prodaju. I zašto je smenjen uopšte? Sad dolazimo na prodaju EPS-a. Znači, neko je zaračun da proda EPS-a, jer obzirom da je cena struje u svetu značajno porasla u poslednjih godina i po dana, sada su shvatili koliko vredi jedan elektroenergetski sistem. Da se vratimo još jednom na ovu procenu, ovo je sad mnogo bitno. Pre prošle godine, pretprošle, kažu... i to je predsednik i Siniša Mali su izneli podatak, da Srbija hoće da uloži 17 milijardi u elektroenergetski sektor. Između ostalih da se gradi... 17 milijardi evra. Da. Između ostalih da se gradi Đerdap 3. Đerdap 3 će biti onako reverzibilna. To je mnogo skupo jer onu vodu treba gurati tamo negde.
I to mnogo skupo je pisalo više milijardi evra, na kraju sam našao podatak 6 do 8 milijardi evra. E sad pazite, ako Đerdap, ja ću uzeti u ovom primjeru da će koštati 6 milijardi, ako Đerdap 3 treba da košta 6 milijardi, a on će proizvoditi struju, kaže, kao Đerdap 1 i 2, znači identično. To je recimo prošle godine bilo 6, pretprošle 6,5 milijardi. Znači Đerdap 1 i 2 prosječno negde malo manje od 7 milijardi kilosati. Ali da bi lakše računali, znači Đerdap 1 i 2 proizvode 6 milijardi, a Đerdap 3 takođe treba da proizvede 6 i da košta 6 milijardi. Pa čekajte, ako on košta, treba košta 6 minimum, pa zašto ne kažemo danas da Đerdap 1 i Đerdap 2 vrede takođe 6 milijardi? Tako? Da. Vrlo logično, prosta logika. A Đerdap 1 i 2 danas, oni proizvode šestinu potrebne struje u Srbiji. Pa ako oni proizvode šestinu, a vrede 6 milijardi, pa zašto ne možemo da kažemo, ostatak vredi puta 6, 36 milijardi. Znači, minimalna procena iz prve ruke, evo ja ću svakom dokazati, dajte te eksperte koji su rekli da vredi 3,1. 3,1 milijarda, a i to ću pokazati odakle, da ne misli da mi ne znamo odakle im taj podatak. Znači, iz prve ruke 36 milijardi evra. Međutim, kako će sa energentima biti sve veći problem? Automatski cena raste, to je slobodna pogodba. Možemo da kažemo, ne, prodat ćemo sa 40, ma neću, 60, 80, puta 2. Znači, jer cena je ona koju neko na tržištu prihvati. Ja sam uveren da bi neko prihvatio i 50-60 milijardi. Ako ne sad, sačekajmo za 6 meseci, za godinu dana. A što bi uopšte i prodavali? Ne, ja pričam o ceni samo. Ne. Pričam o ceni. Da iznesemo, da pustimo, idemo na tržište. Ne. A to 3,1, pa to je bruka da neko kaže kapital. Pa da, kapital knjigovodstveni, tačno. Jer šta je kapital? To je... Postoje aktiva i pasiva. Aktiva je sve ono što posjeduje EPS, to su zgrade, objekti, potraživanja, novčana sredstva, roba, repromaterijal na lageru, a pasiva je izvor. I izvor možda bude sopstveni kapital. Danas se u papirima vodi da je taj sopstveni kapital 3,1 milijarda, a sve ostalo je u obavezama. Osim da godinama pokazujemo da se EPS neosnovno zadužuje, neko to namerno radi. Znači, zaboravio sam sad vrednost aktive i pasive. EPS, obaveze su astronomske, pa to je nabiflano. Ali taj kapital 3,1, ne možeš ti da ideš na berzu i kažeš zdravo za gotovo knjigovodstveno stanje toliko. Pa čekajte ljudi, ako je knjigovodstveno merodavno, pa ko je onda procenio da Kopernikus kablovski operator 196 ili 200 miliona evra, kad je knjigovodstvena vrednost, ja sam uradio analizu po papirima, 9,3 miliona evra. Ljudi, ko je 21,3 puta veću cenu odredio? Pa zašto taj procenitelj nije došao ovde? Jer to je procenitelj od poverenja. Dok je država olako prihvatila da Kopernikus vredi toliko, pa zašto taj procenitelj nije došao, umesto 3,1 milijarde, je rekao 21,3, znači 64 milijarde evra. Znači, kapital je, eto, po istoj metodologiji, ili taj opet, da li isti procenitelj i onog drugog radi s vektora, on je 2,5 miliona evra po knjigovodstvenim podacima vredeo kapital kao što bi, kao što je EPS-ov kapital, a prodati za 108, znači preko 41 put, 43 puta veća cena, pazite, pa čekajte, gde je taj procenitelj? To je kako da objasnimo gledalcima. Ja imam juga koji je spreman za otplat. 1000 evra. Ako odem kod ovog procenitelja što je procenio Kopernikus, on će mi dati 21.000. Pa nisam ja lud da odem kod njega. Otići ću kod ovog što je procenio Radius Vektor. On će mi dati 43.000. Zamislite za jedan krš jugu koji ide na otplat, nekoga proceni 43.000 i meni uplati 43.000. E, to je urađeno sa EPS-om. Mislim da sam vrlo plastično objasnio. Da, pokazali ste kako je namerno spuštena cena. I sada, još gora stvar, ubacuju se neki Norvežani. Dalje u toj ekipi pregovorača, vidim da svi pišu o tome, to niko ne demantuje. Kurtijeva žena, pa to je tek strašno. Ona je Norvežanka. Da je, naravno, Norvežanka u toj nekoj. Znači, mi opet možemo osnovano da sumnjamo
da su tu opet neki zakulisne igre i na kraju sada se ovaj Tomašević smenjuje, ajde da ga pohvalim, moguće da je bio, da je tačno ovo, da je bio protiv, ne znam da li prodaje ili otuđenja ili ne znam čega, i da je možda zbog toga smenjen i sada... Da bude akcionarski društvo. Da, da, da. I sada se na čelo postavlja, ne znam, tamo neki Norvežanin koji je u nadzornom odboru. A pazite sad, odjedan taj nadzorni odbor je svetinja u EPS-u, a pre 2014-15. godine tadašnji Branko Kovačević, bivši rektor BU, je bio na čelu nadzornog odbora i pošaljem mail Branku Kovačeviću sa ovim podacima za koji predsednik rekao da je stravična krađa 18,5% i da imamo rešenje da se to spasi. I Branko Kovačević, predsednik nadzornog odbora, meni u mailu odgovara, nadzorni odbor nije nadležan, pazite, nije nadležan da spreči krađu struje koja, ne znam, koja je prosečno 1,3 milijarde evra. Pa ovo je neverovatno, kakav je to bezobrazluk. Ne znam, ja nemam druge reči, ne znam šta da kažem. I moram još jedan detalj da dodam, kad sam pomenuo onog Nebojšu Beraka koji je bio kandidat za generalnog. Ta ekipa kojoj sam ja pripadao, išli smo na više razgovora, išli smo kod ministra Antića, gde smo ponudili sistem, to je svetski pronalazak ala Nikola Tesla, jedinstven u svetu. Naši mozgovi su to napravili i ponudili su EPS-u, znači besplatno, da sprečimo krađu svakog kilovata, a onda bi se taj proizvod proizvodio da se prodaje celom svetu, jer stravične krađe struje su u mnogim zemljama na svetu, nemaju rešenja. Recimo, tada je podatak od pre 10 godina u Nigeriji 50% struja, 2,5 milijarde se naplati, 2,5 se ne naplati. Recimo, u Americi je bilo 6 milijardi dolara nestaje struja iz elektroenergetskog sistema. I kad smo bili kod ministra Antića, kad smo ponudili da se implementira, čak da imamo test primer, Novi Pazar, da je stravičan gubitak struje, i Bela Crkva koja je prosečna, čisto da uzmemo dva različita grada, ministar Antić izrazio sumnju, nema pravnog osnova da se taj proizvod implementira. Znači, to je čovjek iz SPS-a. Nema pravni osnov da se spriči krađa struje, ali te kako postoji pravni osnov da ta krađa divlja, cvete i dalje. Znači, zaključak o koga? Sumnjam da su svi umešani, i pozicija i opozicija, i ovi novinari, i novinarska pera, ova velika pera. Svako ima neki interes da ćuti o ovoj temi. Evo, pre par dana da pohvalim poslanicu Natašu Kerković iz Dveri, ona nije Nataša, Tamara pogreši, izvinjam se, u trenutku, Tamara, da, Milenković, da, Milenković Kerković, da, ona je inače samo redovni profesor Niškog univerziteta. U petak je u skupštinskom holu iznela masu ovih podataka. Isto tako pita, jer moj zaključak, a i Tamara je taj zaključ iznela, glavni uzrok propasti EPS-a nije loše upravljanje, kako se svi trude da nam pokažu. Nije. Pljačka, krađa struje je osnovni uzrok propasti EPS-a, normalno, i plus na tenderima one stravične krađe za koje ja još uvek nemam vremena da istražujem. Evo, iz vašeg iskustva, na primjer, pošto mi imamo tu instituciju u našem pravosuđu, zaštićeni svedok, šta mislite, koja bi osoba bila najbolja da mu se ponudi totalna oprost, ako treba, da bi otkrio ceo sistem. Da bismo mogli sve do kraja da saznamo kako. Ako ikad bude ovo normalna država. Ne treba zaštićen svedok, dajte nam samo papire. Mislim. Ne treba zaštićen svedok. Jer ovde, koji ubaci u tih 1,1 milijardu, na osnovu čega, pa to ja ne znam, to dete od 8 godina ima da kaže, ljudi bre, šta je ovo? Ako je mesečno trošak 45 miliona evra, 44, kako sad odjednom još 1 milijarda i 100 više? Pa nema tu. Ovo je divljaštvo klasično.
ošamaranje sa ovim, uvozimo toliko, pa ako su uvezli, gde je ovde, ili to neko falsifikao u knjigovodstvu podatke, tamo neki onaj sitan crv službenik, on je ubacio ili nije, zaboravio da ubaci, pa nemojte da se igramo. Znači, dajte samo papire na sto, nema mudrosti. Ja pozivam predsjednika da se ova sad situacija razreši. Dajte samo proveru imovine. Evo, vlast, vlada, ajde, ako mislite dobro ovoj Srbiji, a kažete da mislite dobro, dajte samo proveru imovine, za par meseci ćemo uraditi. To je mera koja će da otkrije svaki kriminal u Srbiji. Kako? Vrlo jednostavno. Ja vidim da i mnogi iz opozicije kažu provere imovine, ali oni ne shvataju, jer ljudi ne znaju kako se to radi, ne znaju šta se radi. Mislim, generalno svi znamo šta je provera, imaš čašu, dakle ti čaša. Ali kako sprovesti onda? Neki misle da se to sprovodi 100 godina. Pa ne može to, pa nema vremena. Nije tačno. Znači, to se radi ekspresno, brzo. Ide se od najbogatijih do najnižih. Recimo, kako može jedan sudija da donese odluku da ste vi krivi, a niste? Ima neku korist. Sumnjamo. Proverimo njegovu imovinu. Ili tamo neki narkodiler je oslobođen. Oslobodio ga sudija, ajde da vidimo imovinsku kartu tog. Sudije, 7 kolena, levo i desno. I sve rođake, to se umreži softverom za 6,5 minuta. I ispliva sudin, taj rođak ima kapital od 1 milion dinara, a on cepka karte, ne znam, u bioskopu. Znači, postoji veza provera. Znači, to je toliko jednostavno. Na, kako da kažem, na 30 test primera pokažemo u svakoj branši kako se to radi, pa sami će ljudi dolaziti da kaže, ej, nemojte da me provere, evo, ja sam uradio to, to, to i to. Znači, nema tu mudrosti. Tužilac krije nešto u stolu, ili ima korist, ili je budala. Ako je budala, menje ga. Ako ima korist, lako se to utvrdi. To što misle, ili tajkuni, znate, mi smo pisali zakone. Pa tajkun ne bi bio tajkun da ne radi protiv zakona. Ili ja tajkun kaže, sve sam radio uvijek po zakonu, nikad ništa neće mene da hapse, a stotine šlepera, hiljade šlepera godišnje na Novom Beogradu u njegovim prostorijama, ako za butik kupujete patike, Nike, 75% platite keš, 25% na račun. I ja tajkun kaže, ja sam sve radio po zakonu. Pa to priča nekom drugom. Švajcarska Milka, 96. 7. 8. 95 eurocenti je bila tona, kilogram čokolade. Pa to su šleperi Milki išli na crno. Ja tajkun kaže, ja sam radio sve po zakonu. Pa prijatelj, to priča nekom drugom da si radio. Znači, to je toliko jednostavno. Ti silni, oni misle, pa papir sve pokaže. Ne može novac, pa i mađioničar, samo varanjem sakrije novac iz ruke. Ali čini što ne može. Znači, to je toliko jednostavno otkriti. Znači, evo, da se sredi ova situacija, ne treba ništa, nemojte ni REM, nemojte nikog da menjate, ništa, dajte samo proveru imovine. Sami će oni iz svih tih institucija da se prijavljuju, da izlaze iz katastra. U katastru ima oni koji imaju po 10, po 50 stanova. Jedna zgrada, da bi se legalizovala, trenutno ta zgrada stoji, ima 7 spratova, samo je ozidana. Čovjek je totalno na divlje. Zamislite, kad jedan investitor totalno na divlje, kako je to bahato svih aktera. Zida zgradu, trenutno 7 sprata, ona stoji već jedno 2-3 godine, ne može da je legalizuje, pa ne može, traženo za jednu zgradu 300.000 evra da bi mu neko legalizuje. A takvih zgrada u ovom momentu možda ima 1.000 u Srbiji. Pa je li to neko zaračunao u ovoj jednoj godini da naplati 300 miliona evra samo od legalizacije? A da je samo tih 1.000 zgrada. Znači, tako jednostavno, evo, na carini, pa to šamaraju, kupuju stanove, Beč, London, Berlin, Rim, Dubaji, pa na sve strane državni službenici kupuju stanove. Pa šta, ne možemo da utvrdimo imovinu u Beogradu na vodi. Ko je sve kupio stanove? Ajde da vidimo, dakle ti 300.000 evra, 200.000, 500. Pa dajte, predsjedniče, ako već radite u interesu naroda, dajte da provjerimo imovinu, ova vaša poreska uprava, ministarstvo financija, ne znaju to. Rade protiv, vama iza leđa rade, dajte da provjerimo to za trenoka. Da, ali onda može neko provere i njegovu imovinu. Idemo redom, nema tu. Vašu, moju, svačiju. Da, ali onda, zašto bi lopov hvatao lopova? Ja verujem u poštenje svih aktera na sceni i ja tražim samo da potvrdimo da su svi pošteni. Eto, dajte provjerimo imovinu svih aktera i gotovo. Ništa, s time ćemo i da završimo ovu emisiju sa tim apelom, odnosno
Ja mislim da je narodu jasno sve šta se dešava, da iza svih tih velikih priča u stvari stoji jedna velika pljačka, a priče su tu da zamaskiraju istinu, a da je istina jako prosta, jednostavna i da ne treba biti mudrac da se zna šta treba da se uradi. Tačno, znači sve ovo što se dešava služi da pljačka i samo pljačka ostanu i dalje na delu i za još uvek neotkriveni. Samo je to na sceni, sve ostalo je farsa. S time ćemo da završimo. Hvala vam, Dragane, što ste još jedan put bili gost naše produkcije. Hvala, uvek ću se odazvati. Dragi gledoci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio ekonomista Dragan Radović, moje ime Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju ove godine uprizorenu pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.